Dobar dan, evo nas u novom zadatku. I evo sad imamo sljedeću konfiguraciju. Ovo je jedna jako lepa konfiguracija koja se koristi u kasnim lekcijama. Kad imate dva prekidača, ali ne koristimo klasične prekidače, u smislu da istisam, ovo su tranzistorski prekidači koji se pale kada donesemo pozitivan napon ili se gase kada imaju nulu u idealnom svetu. Znači, iako ih obeležavamo sada kao prekidači, znači to su sada teoretski brzi prekidači, u praksi to se koriste tranzistori. I naravno, tranzistori imaju određene gubitke, ali u idealnom smislu kad analiziramo, kad počinjemo da analiziramo u energetskoj elektronici neke stvari, zamislimo da su ovo kao neki MOSFET tranzistori koji se pale od gasa sa pozitivnim naponom. I sada, znači, imate sljedeću situaciju. Ovdje imamo rednu vezu RC kolo i sada, znači, prvo kaže Q1 je otvoren i kondenzator je ispražnjen, znači nema nikakvog elektrisanja na njemu. I onda u tom trenutku Q1 se uključi, a ovaj isključi. Znači ovaj se otvori, ovaj se zatvori. I sad još jednu stvar, samo da napomenemo. Znači sad možete zamisliti da imate, ovo u praksi se koristi, da možda imate ovako između ta dva prekidača jedan invertor. Kada je ovdje logička jedinica, ili ti onih plus 5 volti, ili čak neka više plus 15 volti, ovdje će biti recimo nula. I onda se zatvori prekidač. A kad je ovdje nula, onda se zatvori prekidač, ovdje jedan, onda se otvori prekidač. To jest ne, kad je jedan, onda se ovaj zatvara, ovaj se zatvara, ovaj se otvara, a kad je nula, ovaj otvara, a ovaj se zatvara. Znači, jako je bitno taj invertor kada dođemo o tom potom. Sad, znači, nadam se da razumete ideju šta se ovdje dešava. Sad kaže zadatak, prvo treba da analiziramo, znači ovaj se zatvori, a ovaj se otvori. I to kažemo da je uključen sistem i to uključenje traje 2 milisekunde. Trebamo analizirati struju, napon na kondenzatoru i otporniku, kako će to da se menja i onda posle 2 milisekunde kada se isključi, znači kada se ovaj otvori, a ovaj zatvori, kako će se onda menjati struja i napon u kolo. I da nacrtamo dijagrame. Jako bitno da razumete šta se tu sve dešava. Znači, sada, hipotetički, ovo se zatvori, ovo se otvori, kako izgleda električno kolo. Imamo sada tu generator, tu je plus, minus, kažem, ovo se zatvorilo, ovo se otvorilo, pa tu teoretski ne može da ide nikakva struja jer je otvoren prekidač. I onda faktički imate samo rednu vezu kalema i kondenzatora. Znači, ono što smo pričali tokom uključenja, jer objasnili smo razlog zašto i postoji struja, i onda kada se napuni kondenzator, ne teče više struja, hipotetički. Teoretski postoji uvek ta neka struja, ali u praksi zanemarimo. Kad je zanemarimo? Pa prvo treba da pomnožimo R puta C. To zovemo vremensku konstantu. To je onda 2 kiloma, to je 2 puta 10 na treću, puta 1 mikrofarad, to je 1 puta 10 na minus 600, i ovo će dobiti 2 milisekunde. Znači, 2 milisekunde je vremenska konstanta. I kad pomnožite to sa 5, znači, kad bismo zatvorili, posle 10 milisekundi možemo reći struja je faktički nula. Razumete? Zato je bitna ta vremenska konstanta kada nekada analizirate vrednosti R puta C, da znate otprilike kad bi možda struja bila nula. I to je jako bitno, da imate to u glavi šta se zapravo dešava. Sad, znači, šta smo rekli, najveća struja, znači, tad krene najveća lavina elektrona u početku, je kada se zatvori prekidač. Onda tada je, znači, možemo ovako staviti i u nultoj sekundi, ovo je nulta sekunda, će biti jednako samo E kroz R. Znači, to je maksimalna vrednost, E kroz R. I to će onda biti jednako 5 kroz 2 kiloma, 2 puta 10 na treću, i ovo ćete dobiti kad izračunate 2,5 mA. Znači, 2,5 mA je početna struja, pa onda eksponencijalno opada. I onda ćemo staviti sljedeću formulu za 2 milisekunde. Onda dodajete samo ovako, znači pišete E kroz R,
pa onda e na minus t kroz rc. Inače, ova formula važi i tu, ali imate e na minus 0 i onda e na 0 će biti 1. I zato ja zanemarim u početnom trenutku ovaj deo. I sada, ok, ovo e kroz r smo izračunali, to nam je 2,5 puta 10 na minus treću. Puta e, to je Eulerov broj, ništa specijalno za njega, minus, zanima nas, znači, za 2 milisekunde, koliko će to biti, to je 2 puta 10 na minus treću, kroz r puta c, to je vremensku konstantu smo izračunali, to je r puta c, znači to je 2 puta 10 na minus treću, i onda to će onda biti jednako, pa ništa, ovo se skrati, i onda imate ovdje da će biti kec. I onda e na minus 1 faktički treba da izračunate. I onda to je Eulerov broj minus 1 puta 2,5 i dobijete da je ovo 0,919 miliampera. Napon na otporniku u početku će biti isti kao i ovdje. Znači, faktički, na početku imate 5 volti. Ali to je isto, znači, imate klasičnu formulu. Kako se računa napon na otporniku? Pa pomnožite ovu struju I puta R. I šta se zapravo dešava? Imate samo E, jer R i R se skrati. I onda imate Eulerov broj minus T kroz RC. I onda u nultoj sekundi, će to biti jednako 1. Zašto? Jer imate e na minus 0 i onda ovo postaje 1 i onda u početku je samo jednako sa e. Ali onda vremenom opada i onda najbitnije da stavimo samo 2 milisekunde na kraju i to će onda biti jednako, ovo nam je 5 puta, ovo smo malo preizračunali, to je e na minus 1. Znači sve ovo, kada stavimo da je t jednako 2 milisekunde, to je Eulerov broj na minus 1 puta 5, dobijete da je napon na otporniku 1,839 volti. Ono što smo rekli jeste, znači E mora biti jednako, znači ovdje će biti plus minus kroz kondenzator UC, jer struja ide ovako, plus je s ove strane, minus je tu, to mora biti UC plus UR. Ovo su male vrednosti zato što se menjaju tokom vremena. I samo kažem još jedna napomena, znači kad biste uzeli da je T jednako otprilike 10 milisekundi, zato što je to 5 puta veće od ove vremenske konstante, dobili biste neku jako malu vrednost, znači 0,000, ali praktično gledano, to je jako mala vrednost, znači možemo reći da je 0 i ovdje će biti 0. Znači praktično se kad kaže za 5 vremenskih konstanti, kažemo dovoljno je reći da je struja 0 i napon na otporniku je onda 0. I onda sam napon odavde pređe na kondenzator za 5 vremenskih konstanti. Možda neka čak i ranije, 4 se uzme, tako. I onda dalje dobijete da je UC jednako, kad je ovo prešlo na drugu stranu, E na minus UR. Posmatrajući ovu formulu, dobijete da je to onda jednako E na minus E puta E na minus T kroz RC. I onda odavde imate E pa u zagradi 1 minus Eulerov broj minus T kroz RC. Znači u početku napon na kondenzatoru je 0. To nam ova formula govori zato što ovaj član će biti jednako jedinici jer E na minus 0 je 1 će biti i onda 1 minus 1 je 0 puta E, znači 0. U početku je 0. I samo me zanima koliko će biti na kraju, znači ovo će da raste vremenom i za 5 vremenskih konstanti ovo bude jako malo, pa onda faktički bude isto što i je. Kada uzmemo da je t jednako 2 milisekunde, dobijemo da će UC biti jednako 5, pa u zagradi 1 minus, i ovo će biti E na minus 1, jer već smo to izračunali tu. I onda, hajde da vidimo
broj na minus 1 put 0,367 puta 5, znači bude 3,165 volti. I onda kad bismo uzeli još, ne znam, nekoliko milisekundi, recimo na 6-8, ovo dođe približno do 5 volti, a kažemo da 10 milisekundi, pošto je 5 puta veće od R puta C, onda faktički napon na kondenzatoru je jednak je naponu na generatoru i struja faktički ne postoji. Kako to nama sada izgleda otprilike na dijagramu, to ću nacrtati, pa ću onda ovo sve morate da obrišem, ali vi ostavite to, a ja ću crtati dijagram. Prvo, ajmo gledati struju, stavit ćemo miliampere i ovdje ćemo staviti da je T u milisekundama. Znači, posmatrajući struju, možda da uzmete neku drugu boju, u 0 milisekundi imat će vrednost 2,5 i ovdje recimo je neka druga milisekunda, znači ovdje ćemo staviti 2, imat će vrednost 0,919. I kažem, sve vreme morate gledati da su to miliamperi u pitanju. I onda struja, kažem, opada eksponencijalno. I kažem, posle da imamo još 10 milisekundi da ga ostavimo tako, onda bi spalo faktički na 0. Posmatrajmo napon na otporniku. Ovo ćemo staviti u R u voltima i ovo je milisekunda, vreme u milisekundama. Ovo nemojte gledati, sad ću isto crvenom bojom. Znači u 0 milisekundi, to jest u 0 sekundi faktički, rekli smo imat će vrednost isto što je ovaj napon na generatoru, to je 5 volti. To smo malo pre rekli, a ovo je za 2 milisekunde. Znači imat će 5 volti i onda u drugoj milisekundi imat će 1,839. E sad ovo mi smeta, ali vi probajte nacrtati kako vam odgovara i onda ovo opada eksponencijalno po ovoj formuli. I kažem da uzmemo još 8 milisekundi faktički padne na 0 kad bismo izračunali. Ovo je sad onako okvirno crtano. Napon na kondenzatoru. I uvijek razmišljajte sada UC je plus sa ove strane, a UR je plus sa ove strane. Sad ćemo vidjeti šta se desi kada se ovaj zatvori, a ovaj otvori. Ovo nam je UC u voltima i u početku imat će vrednost, znači u 0 sekundi ima vrednost 0 i u drugoj milisekundi, znači ovo ćemo staviti da je T u milisekundama, imat će vrednost 3,165. I onda ovo otprilike eksponencijalno raste. Ajde ovako nekako. I raslo bi još do 5 volti za 10 milisekundi. To nam zapravo ovo ograničava koliko će brzo rasti. I sada, ja ću ostaviti ove dijagrame, a izbrisat ću sve ovo, ali vi imate to u svesci, ali ostavite ove dijagrame. Sada ćemo analizirati kada se ovaj otvori, a ovaj zatvori. Kako onda kolo imamo. Dobro. Ovo sada brišem.
Sada imamo situaciju, znači 2 milisekunde, ovaj je bio zatvoren, a ovaj je bio otvoren. Sad, ajde recimo, imamo 2 milisekunde kad je ovaj otvoren, a ovaj zatvoren. Šta se onda dešava? Sad, imali smo kondenzator, znači idealan kondenzator i uređaj koji može da skladišti na elektrisanje. To se dešava kada imaju otprilike velike kapacitivnosti i znači kondenzatori su uređaj koji mogu da skladište potencijalnu elektrostatičku energiju. I onda on je napunjen do 3,165 volti. Tu je plus, minus. Znači ovo nam je kondenzator koji ima napon UC, a ovo ima, ajde recimo, kapacitivnost C. Ovdje je otpornik R. I sada, kažem, ovaj je otvoren, tako da ova kontura nam ne igra nikakvu ulogu. I ovdje je sada zatvoreno strujno kolo. Šta se zapravo dešava? On sad radi kao baterija, neki vremenski period. Znači, struja će sada teći u ovom smeru. I onda ovdje je plus, ovdje je minus u R. Šta je sad ovdje fore? Znači, ispraznit će se kondenzator tako što, hipotetički gledano, plusevi, to jest minusevi idu u ovom smeru i potiru se sa plusevima, ali smer struje je kao od plusa ka minusu. I onda, znači, on sad radi kao baterija. I ima taj eksperiment gdje sam prvo punio kondenzator, izdvojio iz napona i stavio na sijalicu. Sijalica jedno vreme je radila zato što praznio se kondenzator. Pa slično na ovaj način. Sad, u tom slučaju, sad posmatramo kao da je ovaj trenutak, znači, sad on ima kao napon i onda, sad šta je fora? Fora je ta da ako posmatrate drugi Kirchhoffov zakon, UC, što smo rekli, mora biti isto što je minus UR. Što zapravo znači sve vreme UC će biti minus UR. Onda otprilike u drugoj milisekundi znate koliki je napon na otporniku. Znači u toj, kada dođe do ovoga, on će imati vrednost minus 3,165. Recimo minus 3,165. I onda, znači, to opane tu, pa će krenuti eksponencijalno da opada. Sad. Ok. I sad. I u trenutku kada se 2 milisekunde, znači, tad je najveća struja kada krene da se prazni. Znači, u početku pražnjenja, struja će sada biti napon, to je UC, kroz ovaj R. Razumete? Znači, on je sad kao generator koji se prazni. I to je jako bitno da pazite kada, recimo, vadite kondenzator, hoćete da ih menjate, da ih ne pipnete rukama, može da se isprazni kroz vas. Pogotovo ako je velik napon i onda će teći struja kroz vaše tijelo. U tom trenutku, onda će ovo, ali izvinjavam se, morate staviti minus. Zašto minus? Zato što kada je ovo bilo zatvoreno, ovo otvoreno, struja je išla ovako. A ovo nam zapravo govori da ide u suprotnom smeru od malo pre. I onda zato se samo stavi minus, ništa specijalno. I onda to će biti jednako minus 3,165 podeljeno sa 2000, jer je 2 kΩ otpornik. I dobijete da je to minus 1,582. Ajde sad ćemo 1,58. Znači dobijete da je to minus 1,58 mA. Znači u trenutku kada je u početku, struja je onda kretala se na sljedeći način. Znači ovdje je negdje minus 1,58. I onda struja opadne tu. I kako se onda struja ponaša dalje? Struja će ići na sljedeći način. Znači stavite ovako I jednako minus UC kroz R i onda imate E na minus T kroz RC. Sad fora je što ovo je, znači, situacija kada se prazni kondenzator i ako vas zanima, ajde recimo da idemo do 4. milisekunde svugde, da je to kao neki proces koji će se
ponavljati, onda uzmete opet 2 milisekunde, razumete? I to će dalje onda biti jednako. Ovo smo izračunali, to je minus 1,58 puta 10 na minus treću. Eulerov broj minus 2 puta 10 na minus treću. Jer sad vas samo, znači ovo nije vreme od početka nule, nego ovo je vreme pražnjenja struje. Znači u suštini od 2. milisekunde do 4. milisekunde imamo 2 milisekunde. Znači to je 10 na minus treću. A R puta C smo malo pre izračunali da je 2 puta 10 na minus treću. I onda ovo će se skratiti i onda će ovo biti 1 i to će nam se ponoviti kasnije. I ništa, ajde da izračunamo koliko je to. Uzmete digitron i napišete Eulerov broj na minus 1 puta minus 1,58. Dobijete da će to biti minus 0,58 miliampera. Znači, minus 0,58 miliampera. Znači, ovo će spasti na minus 0,58 tu i kažem, opada eksponencijalno. Vidite ta struja. Isto tako, napon na otporniku će biti negativan. Zašto? Malo pre plus mu je bio tu, a ovdje je bio minus. I zato opet samo stavite minus UC. I kažem, kad bi se I puta pomnožilo sa R, onda bi se ovo skratilo i onda biste imali Eulerov broj na minus T kroz RC. I onda to je dalje jednako minus 3,168 puta Eulerov broj na minus 1. Znači ovo smo već izračunali. Kada uzmemo 2 milisekunde pražnjenja, znači od 2. do 4. milisekunde imamo 2 milisekunde pražnjenja i onda me samo zanima, to će biti, ajde da izračunamo koliko je to, Eulerov broj na minus 1 puta minus 3,168 i dobijete da je to minus 1,165 volti. Opada isto eksponencijalno na minus 1,16 ćemo staviti tu. Opada eksponencijalno. A pošto je UC u ovom slučaju uvek isto što je minus UR, UC će biti onda jednako plus 1,165 165 volti. I onda, kada to stavimo tu, plus 1,165 volti na 4. milisekunde, znači eksponencijalno opada, ali on je uvijek pozitivan. Razumete? Šta je fora znači, kod kondenzatora? On pokušava da drži napon i onda, kažem, to je jako bitno da pazite frekvencije punjenja i pražnjenja kondenzatora. Znači, u ovom slučaju trebali bismo, pošto je, možda bismo trebali, šta ja znam, brže da punimo ovaj kondenzator, ali to zavisi od toga koliko će biti uključeno, koliko će biti isključeno. To jest, malo duže da punimo, a brže da praznimo ovaj kondenzator. I eto, otprilike, znači, vidite kako se kreću ti dijagrami. Znači, nadam se, ovo malo jeste komplikovan proračun, dugo traje, ali jako je bitno da razumete šta se dešava. Znači, on dobije energiju, a pokušava da vrati. I sad vidite, kao što možete vidjeti, tokom uključenja struja je maksimalna, a napon je na kondenzatoru minimalan. Ovo nemojte crtati, ali ako se setite ovoga, kad smo imali prosto kod generatora na izmenične struje, znači ovdje je kondenzator C, ako se napon na kondenzatoru menja ovako, struja je bila maksimalna tokom uključenja, a minimalna kada je napon bio najveći. Vidite, što je veći napon, manja je struja bila. I onda, ako je ovako zelenom bio napon na kondenzatoru, struja je bila maksimalna kad je ovdje bilo 0. Što zapravo, kada smo gledali
neizmenična struja je prednjačila u odnosu na napon na kondenzatoru za 90 stepeni. Znači, nadam se da se sećate toga. Ali nadam se da i razumete zašto. Zato što u momentu uključenja najveća struja krene i onda se puni kondenzator, a to se ograničava koliki je C i koliki je R.